Zdravo, u današnjem videu pokazat ćemo kako se kreira jedna web aplikacija. Konkretno ćemo ovde pokazati u stvari kako bi počeli kreiranje aplikacije koja kreira logo, znači koja nekom korisniku omogućava da unese naziv firme ili svoj naziv, da odabere tip, znači oblast iz koje bi se logo kreirao, da se ponudi neko rešenje i da se posle editovanja tog fajla od strane korisnika omogući da se on preuzme, znači napraviti download sekciju gde korisnik može da preuzme ono što je napravio. Sajt može da se radi u više tehnologija, da se koriste različiti jezici, međutim mi ćemo prvo pokazati u ovom videu kako da kreiramo naslovnu stranu koristeći samo najosnovnije jezike koje se koriste na klijentskoj strani web aplikacije, dakle HTML, CSS, JavaScript i biblioteka jQuery. U nastavku, znači u drugim videima koji slede u nastavku, koristit ćemo web platformu Heroku i programski jezik Python, tačnije upotrebit ćemo Django framework da bismo kreirali aplikaciju na toj web platformi. Od alata ćemo koristiti samo Notepad++, inače postoje brojni alati za izradu frontalnog dela, odnosno klijentske strane aplikacije, njegovog vizualnog dela. Mi ćemo samo koristiti, dakle, Notepad++. Ako nije instaliran na kompjuteru, treba ga instalirati. Evo ovde smo videli da je instaliran. Dakle, treba će nam neki folder gde ćemo da smestimo te fajlove. Vidite na ekranu je kreiran folder i sada da bi izgradili naslovnu stranu treba nam početni fajl, HTML fajl, znači ekstenzija pod kojom ćemo snimiti je HTML. Za naslov fajla obično stoji indeks, ne mora da bude indeks, mi ćemo staviti naslov za naziv. Dakle, promenit ćemo naziv fajla i sačuvati u folderu koji predstavlja u stvari root folder buduće aplikacije. Da bismo kreirali HTML dokument, koristit ćemo se tutorialom sa V3 School. Evo vidite, najosnovnije što se tiče HTML dokumenta, kopirat ćemo. Dakle, ovde vidimo naziv za tip fajla, znači i sada vidimo HTML tag. Između tih HTML tagova imamo dve sekcije, head i body. Dakle, HTML stranica se piše korišćenjem određenih tagova koje se posle interpretiraju od strane brauzera na klijentskoj strani i na osnovu toga se prikazuje dokument. Funkcionalnost ćemo dodati kasnije. Evo vidimo unutrašnji tag unutar head je title tag. Obratite pažnju da svaki tag koji je otvoren mora da bude i zatvoren. Unutar body taga ovde su ubačen H1 i P tag. H1 je za naslove, headings, a P je pasus. Web stranica koju izrađujemo imaće više delova. Za podelu na određene delove koristimo div tag, dakle to su kao neki paneli koje će nositi neke druge komponente na sebi. Imaćemo gornji deo ili gornje zaglavlje gde će se nalaziti meni za navigaciju. Imaćemo srednji deo, takozvani content, gde ćemo kreirati sadržaj web stranice u stvari i imaćemo footer,
odnosno donje zaglavlje, koje se obično nalazi na dnu stranice. Ovi delovi se kasnije u frameworkcima razdvajaju u različite fajlove, znači kreiraju se template-ovi koji se posle ubacuju u web stranice, ali mi ćemo na ovom videu odraditi sve kao da je jedna stranica. Stranica HTML je povezana sa CSS-om, dakle dodat ćemo CSS fajl gde se nalaze klase pomoću kojih dobijamo odgovarajući stil prikaza pojedinih elemenata na stranici. CSS fajl mora biti povezan na neki način sa HTML fajlom i to se radi preko link taga koji se stavlja u zaglavlje. Takođe, da bi dobili funkcionalnost, povezat ćemo se sa JavaScript fajlom preko taga script, vidjet ćete kasnije u videu. I ta tri objedinjena čine da web stranica bude interaktivna sa korisnikom, da bude lepog izgleda i tako dalje. U head delu se takođe nalaze meta tagovi gde se daju neke osnovne informacije tipa evo vidite ovde recimo meta tag za korišćenje UTF-8 char seta da bi mogli da koristimo slova kao što su č, ć, đ, š i tako dalje. U body sekciji evo vidimo sada kako se kreira div tag. Znači prvo se otvori, zatim pre zatvaranja možemo staviti atribute, class atribut, povezat ćemo se s odgovarajućom klasom gde se nalaze osobine koje će da opišu taj div tag. Samu klasu ćemo napraviti u okviru CSS fajla koji ćemo povezati sa ovim. Dakle, prvi div koji pravimo, gornje zaglavlje. Evo vidite sada kako se zatvara tag, znači kompletan tag mora da ima otvoren deo i zatvoreni deo. Druga oblast, odnosno sa drugim divom, napravit ćemo oblast koju ćemo nazvati za sada sadržaj. Prebacit ćemo H1 i P tag da budu u sadržaju. Dakle, unutar div taga koji predstavlja sadržaj. Dodat ćemo još jednu oblast footera, odnosno donjeg zaglavlja. Evo sada možemo da pokrenemo sa Google Chrome-om i da vidimo kako izgleda trenutno naslovna strana. Za sada smo ove oblasti, stavili smo tekst da bismo mogli da prepoznamo koja je oblast u pitanju. Vidimo tekst H1 da je veći u odnosu na tekst u pasusu, font je veći i boldiran. Unutar root foldera, pored naslovne strane, dodat ćemo CSS
prvo CSS, posle JavaScript. Dakle, napravit ćemo jedan folder koji ćemo nazvati CSS. Unutar njega kreiramo file sa ekstenzijom .css. Dakle, od ponuđenih ekstenzija pronaći odgovarajuću i fajl sačuvati. Nazvat ćemo ga main.css. Unutar njega ćemo definisati stil izgleda pojedinih komponenti odnosno pojedinih elemenata web stranice. Napravit ćemo sada klasu koja opisuje zaglavlje, to jest gornje zaglavlje. Dakle, vidite kako se to radi, tačka, pa naziv, zatim telo klase, predstavljeno vitičastim zagradama i unutra staviti osobine koje daju izgled svim onim elementima čija klasa je gornje zaglavlje. Možemo recimo staviti širinu, da bi gornje zaglavlje išlo preko celom širinom. Stavit ćemo 100%. Jedinice za širinu mogu biti i drugačije, dakle mogu biti pikseli, procenti, neke relativne jedinice u odnosu na viewport, u odnosu na veličinu fonta i tako dalje. Stavit ćemo privremeno da visina bude recimo 300 piksela. Definišemo boju pozadine preko broja u heksadecimalnom zapisu koji ima 6 cifara, svake dve se odnose na količinu, prva dva za crvenu boju, druga zelena, treća plava. Dakle, RGB vrednost. Ti brojevi mogu biti od 0 do 255 i mešanjem tih brojeva koji predstavljaju komponentu crvene, zelene i plave, mi dobijamo neku boju. Trenutno ova boja što vidite je siva. Dodat ćemo sada i drugu klasu koja predstavlja donje zaglavlje. Širina donjeg zaglavlja je ista, visina za sada ista i boja ista kao u gornjem zaglavlju. Sledeća klasa se odnosi na centralni deo, to jest na sadržaj. Promenjena je boja, ima malo više plave u sebi. Inače, brojevi heksadecimalni mogu biti najviše do slova F, što znači broj 15.
Stavit ćemo za sadržaj trenutno da bude visina automatski, znači da se odredi. Da bi povezali sada ovaj naš HTML fajl sa trenutno kreiranim CSS fajlom, dodat ćemo link tag. Vidite na koji način. href osobina predstavlja putanju. Dakle, tu treba pisati relativnu putanju do fajla, s obzirom da su oni u istom folderu, odnosno početak je zapravo root folder i sada odatle ide relativna putanja, dakle podfolder CSS, a zatim i naziv fajla main.css. Evo sada možemo da pokrenemo, da vidimo efekat ovoga što smo dodali. Trenutno se ne vidi ništa. Jer klase nisu upisane kao atributi u atributu klas div taga. Dakle, dodajemo sada recimo za div tag koji predstavlja gornje zaglavlje, dodajemo klasu gornje zaglavlje. Takođe ćemo to da uradimo i za donje zaglavlje. I za sadržaj. I sada kad pokrenemo aplikaciju, vidimo da postoji neki stil koji nije ono što mi želimo, naravno, ali eto, pokazali smo, znači vidimo 3 dela, znači možemo da razlikujemo po bojama gornje zaglavlje, sadržaj i donje zaglavlje. Promenit ćemo malo boju da bude svetlija. Smanjit ćemo visinu gornjeg zaglavlja na 200 piksela. I sad opet kad pokrenemo, evo vidimo malo drugačije boje. Da bi olakšali rad frontalnog dela aplikacije, koristit ćemo open source framework za to, Bootstrap, konkretno verziju 4. Pogledajmo sad tutorial na V3 School sajtu. Bootstrap je, dakle, framework koji ima u sebi podršku za JavaScript i za CSS. Dakle, ima gomilu CSS klasa, JavaScript funkcija koje mi možemo da ugradimo našu HTML stranicu. Naravno, možemo da se povežemo, moramo da se povežemo sa bibliotekama Bootstrapa ili da ga preuzmemo negde sa interneta i ugradimo u našu aplikaciju. Inače, Bootstrap, evo vidimo na tutorialu, ima podršku za kreiranje formi, dugmadi, tabela, navigacija i tako dalje, slika i drugih objekata koje se koriste za izradu neke web prezentacije. Dakle, Bootstrap možemo da na 2 načina povežemo sa našom aplikacijom.
Dakle, možemo da ga downloadujemo, odnosno preuzmemo sa ovog sajta što vidite, getbootstrap.com, i da ga, znači, CSS kopiramo u naš folder CSS, JavaScript deo u JavaScript, i onda da preko link taga, odnosno script taga povežemo sa našim HTML stranicom. Drugi način je da ništa ne preuzimamo, nego da direktno povežemo sa SDN bibliotekom koja se nalazi na internetu, dakle da samo ubacimo u zaglavlje, znači u head sekciju, jedan link tag i jedan script tag koji će da poveže sa odgovarajućim bibliotekom koja se nalazi na internetu. Evo vidite ovde, pod oblasti Max SDN, linkove i skriptove koje treba kopirati i staviti u zaglavlje stranice gde želimo da koristimo Bootstrap. Kopirat ćemo, dakle, u head sekciju. Samo treba voditi računa da to bude ispred ovog našeg CSS fajla, jer onda imamo mogućnost da biblioteke koje se nalaze, odnosno klase koje se nalaze u Bootstrapu, ove rajdujemo u našem, odnosno prepravimo u našem main.css fajlu. Tako da ono što se zadnje poziva, a to je taj naš main.css fajl, ukoliko istu klasu koja se nalazi u Bootstrapu ponovo podesimo na drugi način, stranica će uzeti u obzir to poslednje, odnosno ono što smo mi, one osobine koje smo mi postavili. Dodat ćemo i jQuery library, biblioteku. Nju takođe kao JavaScript dodajemo preko script taga. Pogledajmo sada na internetu tutorial, takođe u okviru V3 School, za Bootstrap 4. Ono što ćemo koristiti je način prikaza Flex, znači fleksibilan način prikaza. Vidite ovde na tutorialu mogućnosti kako da u okviru roditelj komponente one unutrašnje komponente rasporedite, dakle mogu da se raspoređuju po koloni u redu, da se centriraju, da se stave da budu levo ili desno, i evo vidite nekoliko način da poravnate vaš sadržaj. Ovde vidimo osobinu justify content i onda poslednja reč koju treba dodati, od nje zavisi način na koji će komponente da budu raspoređene. Evo vidite i ovde način da ceo prostor se podeli na jednake delove. Kolona način raspoređivanja, vidite onda komponente zauzmu celu širinu, dakle to će nam koristiti. Za to dodajete klasu FlexColumn.
ili ako hoćete suprotno da se rasporedi, onda flex column reverse. Mi ćemo prvo, recimo, za glavni div koji predstavlja sadržaj cele stranice, da podesimo da bude flex, znači koristit ćemo dflex klasu i klasu flex column, da napravimo da unutrašnji divovi budu raspoređeni u koloni i da zauzmu celu širinu, širinu roditelj komponente, roditeljskog diva. Dakle, pored klase gornje zaglavlje, dodat ćemo dflex i flex column klasu iz bootstrapa. Znači, evo vidimo ovde kako se upotrebljava framework. Znači, on već ima gotove klase podešene, mi samo uključujemo unutar naših tagova koje smo postavili. Prebačen je naslov i podnaslov da budu u gornjem zaglavlju. Pod H1 tagom stavit ćemo ono što smo stavili u title, dakle logo kreator. I dodat ćemo kao neki podnaslov tekst koji vidite. I pokrenimo sada da vidimo efekat ovoga što smo stavili. Evo vidimo tekst koji je promenjen, naslov i podnaslov. Napravit ćemo sada da drugačije poravnanje da bude, znači da bude u sredini. Koristimo osobinu koju vidite, znači justify content, center. I posle pokretanja nije se ništa promenilo. Nije se ništa promenilo zato što ovo poravnanje ne važi za kolone nego za redove. Znači to ćemo koristiti kada budemo imali raspored komponenti, odnosno elemenata u roditelj elementu u redu. Dakle, ovde dodati jedan spoljni div tag. Klasa mu je stavljena da bude kontejner. Unutar njega nalaze se 3 div taga, ova koja smo malo ranije videli već, 2 zaglavlja i jedan
centralni deo za sadržaj. Dodali smo klasu iz Bootstrapa Text Center da bismo centrirali. Dodat ćemo sada deo gde korisnik može da unese naziv, svoje ime ili naziv svoje firme. Dakle, to je input komponenta. Ona mora biti u okviru forme. Videli ste u tutorialu Bootstrapa primer. Nije nam potrebno sve ovo, samo jedan input nam je input tag dovoljan. Promenit ćemo ID i promenit ćemo ime. I treba će nam jedno dugme tipa submit dugme, znači da pošaljemo informacije koje korisnik bude uneo na polju za tekst, da se one pošalju serveru. Odabrat ćemo ovaj input, ali sa drugim tipom, tip submit, to je zapravo submit dugme. Evo vidimo kako to izgleda kada se pokrene. Zamenit ćemo input tag sa button tagom. Evo, možete da vidite u okviru tutoriala za Bootstrap. Imate primere kako sve može da se napravi dugme, da mu se doda boja. Znači, postoje klase u Bootstrapu 4 za boje. Evo, zamenit ćemo sa ovim. Dakle, takođe input, ali korišćene su klase btn, da je u pitanju dugme, i btn info je vezano za boju. Evo, možemo sad da vidimo kako to izgleda. Na sajtu Pixabay možemo naći besplatne slike koje možemo da ugradimo na naš web sajt. Evo, recimo, možemo da koristimo pretragu, da pronađemo odgovarajuću sliku i da je preuzmemo. Dodat ćemo sada unutar našeg root foldera folder za slike, nazvat ćemo ga images, i kopirati našu sliku. Za web je optimizovano da one budu u PNG formatu, PNG formatu. Menit ćemo naziv slike u pozadina. Zamenit ćemo format,
Znači, koristit ćemo Paint da snimimo u drugom formatu, u PNG formatu, koji zauzima manje mesta i omogućava da se stranica brže učitava. Dodat ćemo sada još neke osobine. Da bi povezali, da bi postavili sliku u pozadini, dodat ćemo osobinu background image. Za URL ćemo podesiti relativnu putanju, dakle polazimo u odnosu na root folder, images, pa onda naziv same slike sa ekstenzijom. Još uvijek ne vidimo sliku. Evo, još uvijek se ne vidi slika. Dodat ćemo dve tačke kosa crta ispred images. Tačka kosa crta je folder gde se nalazi i ovaj file HTML. Kad dodamo jednu tačku ispred, idemo u NAT folder. Povećat ćemo visinu slike. Evo, sad se vidi deo slike, ali ona naravno nije u razmeri. Dodat ćemo osobinu background size da bismo podesili kako se slika prikazuje u okviru div taga u koje smo je ubacili. Osobina, vidite ovde, osobina contain i osobina cover sa opisom šta koja osobina radi. Mi ćemo da odaberemo contain da bi slika bila, da bi ispunila ceo sadržaj div taga. Naravno, ako odnos između širine i visine nije isti kao u originalnoj slici, onda deo slike neće biti prikazan. Evo sada kad vidimo, to je ono što smo hteli. Sada ćemo da dodamo navigacioni meni. Dodat ćemo sada Bootstrap navbar. Vidite ovde tutorial. Osnovni meni kako može da se napravi i koje klase treba upotrebiti. Dakle, evo ovde vidimo meni kao nesortiranu listu sa tagom UL, gde se za stavke koristi li tag, znači list item, skraćenica, a u okviru list item su obično linkovi ka određenim stranicama. Klase koje možemo da koristimo, evo vidimo ovde navbar klasu recimo. Nju ćemo staviti za komponentu koja predstavlja meni. Dakle, to može biti ili div, ili može biti unordered list, znači neuređena lista. Evo vidimo kao ovaj primer. Postoji još klasa koje nam pomažu da uradimo ovaj naš meni.
Evo vidite primeri stavki koje se nalaze unutar menija i linkova unutar tih stavki, href osobina. Dakle, vidite ovde sada kod koji predstavlja meni između ova dva taga nav. I sad unutra imamo jedan div prvo, a zatim neuređenu listu. Ovo su stavke. Prva stavka naslovna, koja vodi na naslovnu stranu. Druga strana o nama. Zatim logo primeri. I tu sada vidite pod meni. Znači klikom na stavku logo primeri dobit ćemo pod meni, koji opet ima 3 stavke u sebi. Dakle, tipovi logova koje želimo da prikažemo, na primjer poslovni, edukacija, sport i tako dalje. Vidite klase koje je potrebno bootstrapove klase da bi dobili odgovarajuću funkcionalnost. Znači za neodređenu listu drop-down meni, za li stavku drop-down item i sve ove klase i osobine treba podesiti ovako kao što vidite. Vidimo stavku data toggle, takođe da bismo dobili funkcionalnost menija klikom na stavku da se pojavi padajući meni i tako naizmenično. Znači klikom na dugme da se triggeruje događaj padanja menija. Evo vidimo sad na primeru kako to funkcioniše. Dakle, vidimo osobine. Ovde sada da bismo dobili strelicu, odnosno nije se videla strelica na dole. Može da se napravi pomoću ovog span taga, gde se stavi za... Sredili smo gornje zaglavlje, dakle trebamo da dodamo sada sadržaj, da uredimo sadržaj. U sadržaju možemo recimo da postavimo jedan div tag kao traku u nekoj boji koja je delimično providna i da dodamo 3 taga recimo koja objašnjavaju postupak kreiranja logova. U okviru sadržaja možemo da dodamo još jedan div koji će da predstavlja traku. Stavit ćemo klase, znači napravit ćemo neku klasu traka gde možemo da sami definišemo osobine, ali koristit ćemo i klase iz Bootstrapa pa dflex i napravit ćemo da to bude flex row, znači da one komponente koje dođu unutra budu u jednom redu. Napravit ćemo 3 div komponente unutra i da one se pravilno rasporede unutar roditeljskog diva.
Dodajemo sada klasu unutar CSS-a koja će da prikaže osobine trake. Dodat ćemo boju pozadinu, znači neku boju pozadine. Zatim napravit ćemo da ona bude delimično providna sa osobinom opacity. Vidite sada kompletnu klasu traka. Dodali smo background image, to je u stvari linearni gradijent, znači da imamo prelaz boja, vidite kako se to definiše. Zatim opacity je stavljena na 0.9.1, to znači da je neprovidno, a 0.9 je nešto malo providno, dakle promenit će u stvari boju jer je iza bela boja. Boja fonta bela, stavili smo font family, vidite koje fontove, veličina fonta, ovde je stavljena jedinica VW, što u stvari predstavlja relativnu vrednost u odnosu na veličinu viewporta, tako da se prilagođava veličina fonta u stvari tome uređaju, veličini uređaja, znači što je veći uređaj, bit će veći font i tako dalje. Ovde vidimo sada tutorial, jedinice koje možemo da koristimo i sa određenim opisima. Dakle, vidimo šta znači VW i opis, znači 1% od širine viewporta. Dakle, ako je širina viewporta, onoga što vidimo na ekranu, 50 cm, na primer, 1 VW bi značilo 0,5 cm. Ovo je pogodno kada pravimo responsive design, jer ovo treba posle stranica da se učitava i na mobilnim telefonima i na tabletima i tako dalje. Vidimo dalje širina u procentima, 100% znači da zauzme širinu roditelja do kraja. Visinu vidite i poravnanje centralno. Evo da sada možemo da pokrenemo da vidimo kako to izgleda. Evo vidimo traku, preliv boja, znači gradijent boja i tekst koji smo stavili. Dodat ćemo sada 3 diva unutar ove trake. Napravit ćemo sopstvenu klasu koju ćemo da nazovemo polje, na primer. Vidimo da nešto ne funkcioniše baš ono što treba iz Bootstrapa 4, zato što linkove koji su kopirani nisu iz Bootstrapa 4, nego iz Bootstrapa 3. Tako da ponovo ćemo da prekopiramo ova 4 linka, da zamenimo postojeće, da verzija Bootstrapa bude 4, a ne 3. Evo, sada menjamo i proverit ćemo ponovo da li ovo sada funkcioniše. Dodali smo klasu polje za svako i dodat ćemo sada osobine te klase polja unutar CSS fajla. Za širinu je stavljeno 30%, dakle otprilike 1/3.
Stavljen je i border, vidite kako se stavlja border, samo zbog toga da bismo sada uočili, pa ćemo posle da obrišemo, da bismo uočili ta polja. Promenjena je malo i visina na 15 VW. Roditelj div koji predstavlja sadržaj treba da budu kolone. U svakoj koloni stavka zauzima celu širinu, dakle prva stavka je traka, ovo što smo napravili, ali dodat ćemo recimo kasnije još divova unutar sadržaja. Prvi div unutra, evo, dodat ćemo naslov i sa tekstom, znači jedan H, jedan tag i jedan paragraf tag. Evo vidimo sad kad se pokrene 3 polja, gde u stvari ovaj tekst što vidite postupak koji korisnik treba da uradi da bi došao do svog logova. Možemo napravimo poravnanje, dakle sada da za deflex i za red dodamo još jednu klasu, justify content around, dakle ovaj peti. Dobit ćemo raspored kao što vidite na 5. traci. Dakle, otprilike da bude podjednak razmak između komponenti. I obrisat ćemo border, on nam nije potreban. I sada, evo vidite, kad pokrenemo, to je ono što smo hteli da dobijemo. Možemo dodati sada, recimo, još u sadržaju neke primere gotovih logova, dakle isto kao jedan div, kao i iskoristit ćemo ovaj div koji smo već uradili, napraviti kopiju i izmeniti je. S obzirom da je sličan raspored, klasa traka nam sada nije potrebna. Zamenit ćemo tekst u naslovu. Evo vidimo primer sada u tutorialu za Bootstrap 4 kako se slike stavljaju. Iskoristit ćemo ovaj primer, kopirati ga. Dakle, dodat ćemo image tag u sva 3. Odnosno 3 image taga koji će biti raspoređeni u redu. Stavit ćemo klasu, dakle, deflex i flexRow za div koji sadrži ove slike. Vidimo sada kako je kreiran image tag, dakle ima osobinu src, source, gde treba staviti relativnu putanju do našeg image fajla. Dodat ćemo klasu logo primeri.
I sada vidite CSS, dakle, klasa koja opisuje logo primeri i klasa koja opisuje one image tagove koje se nalaze pod elementima koji imaju klasu logo primeri. Dakle, vidite selektor, kako se kombinuje dva selektora, klase i image. Podešeno je za širinu slike otprilike približno trećina, znači 32% stavljeno. Visina je relativna jedinica, znači u odnosu na viewport. Background size contain i dodat je padding. Dakle, ono rastojanje koje od pravogonika koji predstavlja roditelja komponente do one unutrašnje komponente, dakle, sa svih strana je 4 VW. Evo sada kad pokrenemo vidite kako to izgleda. Znači naslov je posebno i iznad diva koje sadrži ova 3 poddiva, odnosno 3 image taga i vidimo slike koje su ravnomerno raspoređene u redu. Dodat ćemo sada donje zaglavlje. Evo ovde vidimo jedan div tag koji predstavlja donje zaglavlje. Isto ćemo koristiti deflex i to flex kolona. U prvom redu biće linkovi i oni su podeljeni na dva dela, levi i desni. Za to koristimo deflex u redu, flex row, da bi oni divovi unutra bili u jednom redu. I sada vidimo, evo, grupa linkova koja će ići levo i grupa linkova koja će ići desno. Sami linkovi, sama ta grupa linkova, to je div. Da bi ga stilizovali, dodat ćemo klasu linkovi i bootstrapove klase deflex, odnosno tako da bude u koloni. I sada ćemo dodati klase u CSS-u za donje zaglavlje, napraviti boju pozadine i boju fonta i dodat ćemo klasu koja stilizuje div sa klasom linkovi. Dodat je sada tag koji predstavlja donje zaglavlje, div tag, i vidite, unutra ćemo da napravimo dva div taga i jedan paragraf. Ovde vidimo kako ćemo stilizovati same linkove, dakle boja bela, bold, da bude font, veličina fonta. Vidimo sada kako izgleda kada se podese osobine koje ste videli upravo. Znači imamo jedan div koji predstavlja donje zaglavlje, a zatim i postavljena je flex kolona. U prvom redu se nalazi div koji nosi dva diva u sebi, oba su za linkove, u red, i pasus sa copyright anotacijom. Koristimo klasu nowLink za linkove. Pogledajmo sada konačan izgled stranice. Evo vidimo do kraja kako izgleda stranica. U nastavku ćemo kreirati aplikaciju posredstvom frameworka Django, gde ćemo iskoristiti ovu kreiranu naslovnu stranu kao i
CSS i JavaScript.